Biografija kao školski čas. Životni put prve žene pedijatra u Srbiji, doktorke Nadežde Stanojević, piroćanke iz godine u godinu, grada u grad, iz države u državu i bolnice u bolnicu u kojima je radila, prati dokumentarni film autora Miloja Nešića o ženi koja je svojim radom utisnula dubog trag u istoriju srpske pedijatrije. Doktorka Nadežda je prva žena iz Srbije koja je završila medicinski fakultet u Rusiji, u Petrogradu. Ona je dala izuzetan doprinos razvoju srpske medicine, jer je od, od 1920. bila u Parizu, bila je kod čuvenog tada profesora Marfana, jednog od najboljih evropskih pediatera, i specializirala je pediatriju. I ona je praktično kao parijski džak postala prva žena pediatar u Srbiji a zatim je osnovala brojne a, zdravstvene institucije i ono što je posebno interesantno, ona je prva koja je na području cele istočne Evrope 1926. godine a, primenila BCG vakcinu protiv tuberkuloze kod deca. Napisala veliki broj a, knjiga i učbenika o nezi deteta. Interesantno da je ona osnivač prvog savetovališta za majku i za dete. Sve to samo je jedan deo biografije doktorke odlikovane tri puta u tri države tokom svoje karijere. I na tom putu se vraćala u Pirot, bila je lekar u nekadašnjoj vojnoj bolnici smeštenoj u gimnaziji tokom Balkanskih ratova i tada je lečila i vojnike, ali i građane. Istorijska šetnja kroz Nadeždin život i njenu karijeru, omaž je ali i svojevrsno oličenje nekadašnje школе škole pedijatrije. Autor ovu granu medicine prikazuje i kroz rad svog oca, doktora Svetislava Nešića. I Nadežda je dosta uticala na njega i da upiše medicinu i da postane pedijatar. I to zajedno sa profesorom Vukom Čupićem po kome nosi danas ime Institut za majku i dete na Novom Beogradu, njih dvoje su dosta uticali da veliki broj lekara izabere pediatriju i da dođu da radi u Pirot. Rekao bih plejada pediatara o kojoj se u Beogradu govorilo kao Pirotskoj školi pediatrije. Kroz ovo nesvakidašnje putovanje od samih korena porodice Stanojević gotovo 100 godina unazad gledao se vodi desetogodišnja nata šetajući kroz rodni grad svojih predaka spoznajući želju da nastavi nadeždinim i putem svog dede i postane pedijatar. Istorijskim činjenicama film prožima Dejan Ćirić. O značaju rada Stanojevićeve govori doktorka Jelena Simić Jovanović, kustoskinja Muzeja Srpskog lekarskog društva u Beogradu. Posle premijere održana je i diskusija o filmu projekcija je organizovana u saradnji sa podružnicom društva za negovanje tradicija oslobodilačkih ratova, gradskom organizacijom penzionera Pirot i gimnazijom